Danas se nalazimo u Grockoj, koja nosi nadimak Kolevka Beograda. Naseljena je preko 7000 godina, bogata voćnjacima i ima svoje more, Dunav. Mi smo došli da se igramo kviza. Krećemo u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Grocka, dan je divan. Pitanja spremna, štoperica takođe, samo fali takmičar. Nadam se da ću imati sreće, brzo da nađem neko ko bi želeo da odgovara, ali ovde su mi sad sve mlađi. Gde ste, malci? Evo tu su. Jeste dobri? Jesmo. Pa to mi kažite, tražim takmičara nekog za kviz, ma ne mogu da nađem. Treba mi neko malo stariji da vidimo ko bi želeo, ko može. Opa vidim jednu divnu damu. Pa sad ćemo da vidimo, ja sam vidio ovde, ja se izvinjam, damo, poštovanje. Ja sam Uroš, kviz štoperica. Anđa. Drago mi je Anđa, moram sam da vas pitam, je li imate 18 godina? Imam 27. Pa Anđo, vi izgledate jako mladoliko. Hvala puno. Da li možemo na ti, pošto ipak sam stariji malo, pa... Naravno, naravno, slobodno. Da li želiš Anđo da učestvuješ u kvizu štoperica? Jo, pa nisam sigurno. Ajde, molim te, vidi, sad znam da si tu bila na telefonu, možda i žuriš, ali pa, brzo ćemo žurim. Završiti. Vidi, dva puta po 15 minuta, vidi ova dečica ovde, kaže, ajde, Anđo, Anđo, učestvuj da uzmeš nagradu. Molim te. Pa ja ću onda da tražim posle ceo dan. Zbog dečice, ono možda. Samo dečice. Zbog dečice. Sve radimo zbog njih. Tako, e, hvala vam. Kraljevi ste veliki. Pa ja sam našao moju novu takmičarku, Anđo, divna si. Ovo hoćemo da nađemo pomagače. Može. Ajmo, idemo ka dole. A, da li si možda ranije gledala kviz štoperica? E, pa par puta sam gledala. Okej. Okay. E, vidi ovako, mi imamo dve runde u kvizu. Prva runda, evo, kada tebe nađem kao takmičara, moramo da nađemo još tri pomagača da odgovore na tri lagana pitanja. Posle toga mi imamo zagarantovanu sumu od 3000 dinara, to tebi niko ne može da uzme. I onda idemo u rundu broj 2, ja da proverim tvoje znanje. A pa i sad ovako, može da nam pomogne samo onaj ko je nekada bio na vašaru u Grockoj. Ko je bio na vašaru, on može da nam pomogne. Je li to okej? Okej. Jesi ti bila na vašaru? Jesam. Jesi? Više puta? Više puta. I kako je bilo? Sjajno. Ludo i nezaboravno. Dobro, dobro. To je najveći događaj godine. Pa da, čuo sam, zato smo to i stavili kao zadatak. Ja moram reći da nisam bio, ali želao bih da dođem. Bar jedno. Pošto vam dime damo, hoćete da nam pomognete možda? Vidiš štoperica, ne? Hoćete vi, gospodine, dođite, molim vas. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Poštovanje, Uroš. Miloš. Drago mi je, Miloše. Miloše, jesi bio nekad možda na vašaru u Grockoj? 100 puta. Opa! A da li znaš koliko listova ima detelina koja prema verovanju donosi sreću? Detelina sa 4 lista. Pa tako je! Hvala vam puno. Ne, ne. Za sekundu. Za sekundu. Neka, dođite vi damo da nam pomognete. Pa dođite! Pa nemojte tako se, dođite. E, nema dobacivanja, može ne, samo kažu. Ne, sad su bacile, ja sam izgubio ovaj pomoć. Nikako niste izgubili pomoć, vi ste divni, ništa, pomogli ste nam. Hvala puno. Ćao. Idemo dalje, odlično. Gospodine, ćete vi da nam pomognete možda? Ja vam treba. Treba nam da nam kažete da li ste nekada možda bili na vašaru u Grockoj. Pa ja živim, moram da budem na vašaru. Pa verujem. A mene sad zanima, kroz koje naselje protiče jedna rečica koja se zove Gročica? Ovde nateku, kroz pa tako je, nije bilo teško pitanje. Pa nije. Hvala vam puno, izvinite na smetnji. Živi bili. Odlično, odlično. Pa brzo smo našli dva pomagača. Pa Angie, sad ćemo da nađemo još jednog i to je to. Hoćeš ti možda nekog da pitaš? Ajde, ajde, mogu da ti dam ja ove moje cue cards. Pitanje 3, zadatak ko je bio, ovaj, ko je bio na vašaru. E, ti sad odaberi. Važi, sad ćemo ajmo da vidimo, ajmo. Bravo. Evo ide, molim. Ja. Jel može pomoć jedna mala, malo sekund jedna? Ajde, može. Da li ste nekad bili na vašaru u Grockoj? Jesam. Može onda jedno pitanje? Može. Za nekog koji je bezobrazno uporan, kažemo da tera mak na šta? Na konac. Tačan odgovor! Hvala vam puno, divni ste, izvinite na smetnji. Bravo! Boga mi, kako ti prirodno ovo došlo. Ja ne znam, ako bi trebala naslednica, pa ja ću te preporučim, ne znam šta drugo. Ovo pa divno. Tri pitanja, tri tačne odgovore. Mi smo završili sa rundom broj 1. Ako se ne varam, evo ovde, vidiš ovu jednu veliku štopericu. Dobro. Hoćemo da praštamo do tamo, pa da malo ja tebe propitam. Može, naravno. Ajmo. Hvala. Evo nas. Nije dugo trebalo vremena. Spremimo se. Za čas. Ja promenim set pitanja. Uzmem upravljači za štopericu i dobro došli zvanično u rundu broj 2. Šip. Prrrr, buf.
Može. Jesi spremna, Anđo? Spremna sam. Evo, dok smo se pripremali, ti si rekla, jao, Uroše, kako me sad trema pogodila. Šta ćemo sad da radimo? Oćemo li uspeti? Oćemo, Anđo, ja u tebe verujem. Hvala. Ovih šest pitanja verujem da će za tebe da budu, što kažu, kao rukom odnešeno, mada odgovoriš tačno, uzmeš parice i molim lepo. Ajmo da krenemo da se igramo. Dakle, ovako, prvo pitanje za Anđu glasi. Kako se na slovo T zove nasilna oluja koja je karakteristična po obrtanju oblaka u obliku levka? Vreme sad. Da, nije možda tornado. Pa, da li jeste? Šta misliš? Hajde da proverimo. Da to bude tvoj konačan odgovor. Konačan odgovor. Tačan odgovor, tornado! Bravo, Anđo! Kako se baza odmah fanova tu tvoja napravila. Da. Pa molim lepo, evo, grocka grmi. Hoćemo na pitanje broj 2. Može. Novih 20 sekundi za tebe je tu, a pitanje broj 2 za Anđu glasi. Aroma se odnosi na koje čovekovo čulo? Vreme sad. Na čulo mirisa. Pa si sigurna? Sigurno sam. Nije možda čulo dodira? Nije. Nije? Dakle, konačan odgovor? Čulo mirisa. Tačan odgovor je čulo mirisa, aroma. Ako nešto ima lepo aromu, još lepo se osjeća. Ja, tako je, čulo mirisa. Odlično, Anđo. Restartujemo štopericu, samo sekund. Evo ga, novih 20 sekundi za tebe je tu. Ovo je možda da pratiš neke španske serije. Kad kažem na španske serije, ne mislim na Televisa prezenta, ona meksičke, nego na španske serije. Gledala sam ono je Internado. A, okej. To sam gledala, ne znam da se sećaš. Internat, čuo sam, da, jeste. Da, mislim i španski filmi su mi isto sjajni. Okej, imaš neko vidjela španskog glumca? Jop, iskreno ne baš. Mislim, jeste Mario Casete da kažem lepa. Ali nemam nikog da kažem da mi je baš ono... Okej, okej, okej. Hoćemo na pitanje broj 3. Može. E sad, ja sam ovaj uvod napravio samo zato da bi te pitao ovo pitanje. Glavni likovi iz serije La Casa de Papel se skrivaju iza maski sa likom kog španskog umetnika? Vreme sad. Salvador Dali. Si sigurna? Sigurno sam. Da to bude to konačno? Da. Vidi, Anđo, pa tačan odgovor. Aplauz! Oh yeah! Tačan odgovor, Salvador Dali. Mada sam ja čuo da pre početka snimanja da su razmišljali kog će ovaj umetnika da stavi na kraju, su se odlučili ipak za Salvadora Dalija. Pa, njihove gore list, mislim što da ne. Bravo, Anđo, baš mi je drago. Restartujem štopericu, novih 20 sekundi je tu. Idemo na pitanje broj 4, može? Može. Pratiš sport neki? Pa tu i tamo, slabo. Slabo? Ali, imam starijeg brata. Okej, pa onda možda znaš. Pazi ovo. Kako se zove stadion u Bariju, gde se održalo finale Kupa šampiona 1991. godine? Vreme sad. Ja bih da preskočim ovo pitanje. Da preskočimo, znači ne. Mislim, to je već malo... A, teže. Teže. Okej. Zaustavljam vreme, preskočimo pitanje. Sveti Nikola. Sveti Nikola doneo sreću, ale, ale, ale. Okej, ništa, ne. Nećemo ništa, samo da je tada CZ osvojila titulu Kupu evropskih šampiona. Idemo dalje, može? Može. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi je tu. Pitanje smo preskočili, što je skroz okej. Ukupan iznos ti se umanjuje za 2000 dinara, a mi prelazimo na pitanje broj 5. Može? Može. Pazi ovo. Fidget spinner je vrsta čega? Vreme sad. Pa igračke. Jesi sigurna? Pa da. Nije jela? Ne. Igračke? Pa mislim, deco, nemojte to da jedete. Pa zna sve, Anđa, tačan odgovor! Pa kako, evo! Deco, nemojte da jedete spinare. A, ali si igrala možda nekad s tim spinarima? Kod nas je bio onaj Blade kad sam ja bila. Ok, kao Beyblade. Da, da li se sećaš? Zavrti se i onda ono šš, pa se kao takmiči. Koji prvi padne izgubio? A, dobro. Pa bravo, Anđo, svaka čast. Ne znaš što drugo ti kažem. Inače, to je bila najprodavanija igračka 2017. godine. Delo je i na oslobađanje od stresa. Ništa, naruči jedno 60 komada i Nirvana. Hoćemo na poslednje pitanje za tebe. Može. Iskoristila si, koliko se ne varam, samo jednu vrstu pomoći, to je preskok. Imaš još dve vrste pomoći i još jedno pitanje do kraja. A poslednje pitanje za Anđu glasi. Ko je bio glasnik bogova u grčkoj mitologiji? Vreme sad. Uf, kako stojiš grčkom mitologijom?
da li mogu da iskoristim pomoć da pretražem? A jel možda iskoristi pomoć, Anđe? Šta mislite vi? Da, evo, kaže publikum za, ba dajte vamo, dajte ove, oje, to! Kad publikum kaže, pa to mora da se ispoštuje. Mogu? Naravno, naravno, Angie. Slobodno, evo ja ću da restartujem vreme. Ti kada budeš bila spremna, samo kaži... Spremna sam. Anđo, da li si ti to uspela sve da ukucaš? Jesam. Evo, ja sam pritisnula da ide vreme. Izvolite. Da nije možda Hermes? Hermes? Jel tako to piše? Tako to piše. Tačan odgovor, ljudi! Bravo, Anđo! Šta drugo ti kažemo, si svaka čast čestitam. Lepo si ti to pronašla. Hermes, tako je? A u Francuskoj je zbog njega sad prave one torbe skupe. Juj, da, da, da. Erome. Pozdrav za Hermes. Mislim, šalim se, ne znam da je zbog toga, ali isto se zovu, ali tako, da. A žene to vole. Pa žene vole, ja znam, zato sam to i pomenuo. Svaka čast, Anđo, 13.000 dinara ide u tvoje ruke, dajte vamo kovertu. Izvoli. Hvala puno. Molim te samo da prebrojiš. Naravno, pare su tu da se broje. Tako je. Možda sam se ja nešto zeznuo, ali nadam se da nisam. To je to. To je to. Hvala vam puno. Hvala tebi što si učestvovala u zdravlju da potrošiš novac. Ispali me, Anđa, ali nema veze. Ja ću sam sebi da bacim kosku i da ništa. Idem dalje. Važi, stižem do ručka, ajde vidimo se. A, privilegija je živeti tako blizu reke. Evo nas u Grockoj. Ovdje kažu da 75% stanovništva omiljena pesma im je Dunave, Dunave, kraj tebe mi srce ostade. Ne znam da li je to istina, pitaćemo našeg sljedećeg takmičara. Nadam se da ću imati sreće brzo da ga nađem. Dan je divan. O, pa vidi, publiku moj je tu. Da me ispošte, dobar dan, face. Ste dobro? To volim da čujem. Idemo da tražimo neke takmičare, hoćete da im pomognete? Pa ajde, hvala, da vidimo tu ko bi želeo da učestvuje. Ja se izvinjam, divna damo. Izvolite. Poštovanje, ja sam Uroš. Jelena. Drago mi je, Jelena. Ovo je moja ekipica, kviz štoperica. Ja bih voleo kada bi vi hteli, želeli, imali mogućnosti da učestvujete možda u kvizu štoperice. Pa sada glupo je da kažem da morate, ali meni bi baš bilo ovako drago i zadovoljstvo. Ajde, pitamo decu. Jel može? Da! Onda može. To, ekipo, našli smo takmičara! Bravo, bravo! Pa čestite vam, čestite, hvala, hvala vama što ste pristali da učestvujete. Da li ste ranije možda gledali kviz štoperica? Yes. Okej, znate da imamo dve runde. Da. Prva runda, tri lagana pitanja, ne odgovarate vi, nego tražimo pomagače. Može. Ali imamo sad jedan zadatak. Može da nam pomogne samo onaj koji je nekada igrao Zimi, Zami, Zum ili Papir, Kamen, Makase. Znate vi tu igru? Znam. Ok, znate vi, majstori? Da! O, dobro, hoćemo jedne brzinske Papir, Kamen, Makase. Ajde, sad svi, dajte, dajte, idemo. Idemo, Papir, Kamen, Makase! Kako ste mi? Pa svi smo uradili makaze! Ajde, još jednom. Papir, kamen, makaze! Opa! A sad idemo, tražimo pomagače. Hoćemo? Ajmo ka dole. Ajmo ka dole s našom dragom takmičarkom da vidimo ko će da nam pomogne. Možda pitamo gospodina. Dobri gospodine, može pomoć? Izvinite na uznemiravanju. Da li ste nekada igrali igru Zimi, Zami, Zumi ili Papir, kamen, makaze? A, jes. Jeste. A da li znate gde se nalazi Rančićeva kuća? Znam svakako. Nalazi se u Majevićoj ulici, broj 9. Opština? Opština Grodska. A to me zanima, vi ste svaka čast divni. Prijatno, izvinite na smetnji. Ništa. Odlično, odlično. Idemo levo, idemo levo, idemo levo. Tu ćemo naći pomagače. Evo, pitanju! Dobar dan, jel može pomoć jedna mala? Kvi štoperi, samo da vas pitamo, da li ste nekad igrali Zimi, Zami, Zumi ili Papir, kamen, makaze? Jeste. Ali smo u frci, ženimo se, udajemo se. Važi, a možete samo da mi kažete kako se na slovo M nazivamo lošu osobinu? Ako je V vrlina, M je? Mana. Kako? Mana. Hvala vam puno, živi bili, uživajte i sve najbolje, neke sa srećom. Hvala. Aj, odlično. Hoćete vi damo da nam pomognete? Poštovanje. Pa ne znam šta. Uroš, kvi štoperica, samo me zanima, da li ste nekada igrali Zimi, Zami, Zumi ili Papir, kamen, makaze? Znate tu igru. Ja kažem ovako, papir, kamen, makaze. I vi stavite makaze, papir ili kamen. Hoćemo brzo da odigramo pa da nam pomognete. Ajmo, hoćemo.
Ajde, samo ovako stavite ruku i ja kažem papir, kamer, makaze i vi uradite ili makaze, ili papir, ili kamen. Ok? Ajmo. Papir, kamen, makaze. O, sad smo isti, ali odigrali smo tako da možete da odgovorite. Šta prema izreci nađe svaki lonac? Pa poklopac. Pa vi ste divni, hvala vam puno, to je tačan odgovor. Izvinite na uznemiravanju. Pomogli ste nam dosta, sve najbolje vam želim. To dama nikad nije igrala igru, morali smo da odigramo, da bi se stekao uslov da nam odgovori na pitanje. Tako da, dobro smo prošli? Da. Tri točna odgovora, 3000 dinara za garantovana suma. Evo, naša mala bandica je tu. Pa nego, mislim da nas ništa ne sprečava sad, nego da odemo do runde broj 2. Može? Može. Ajmo. Hvala i dobro došli u rundu broj 2. Gromoglasan aplauz u Grockoj, ali nije to za mene, to je za Jelenu. Promenili smo pitanja, promenili smo i cviđe i mislim da smo spremni da odgovaramo na ovih 6 pitanja. Jesmo. Mi smo se združili, više ne persiramo, sad smo ortači, tako da idemo da čitamo pitanje. Može, Jelena? Može. Ajmo da se igramo kviza. Publikume, nemojte štedeti dlanovi, idemo jedan gromoglasan aplauz za Jelenu! To volim da čujem. Tako da, pitanje broj 1 glasi... Koja je prva cifra u broju bilo kog mobilnog telefona? Vreme sad. Nula. Si sigurno? Sigurno. Nije 12? Nije. Nula je tačan odgovor! Bravo, Jelena, ne da se Jelena zbuniti. Pretpostavljam da posjeduješ mobilni aparat. Da. Kao još od ono, 2005. Davno je to bilo. Davno je to bilo. Ok, idemo na pitanje broj 2. Može. Ovo je jedno, pa, reći ću, sportsko-životno pitanje. Ajde. Ali mislim da ćeš znati. Ajde. Pazi ovo, da li si čula za Adrijanu Lim? Jesam. Jesi. Srpska snajka? Da. Bila. Bila. A mene zanima, za kog srpskog košarkaša je bila udata Adrijana Lima? Vreme sad. Marko Jarić. Opa, si sigurna? Sigurna. 100%. 100%. Tačan odgovor! Marko Jarić, Marko Jarić. Simpatija iz detinjstva. Da, jel tako? Tako. A ja sam, mogu ti reći, imao priliku ovako da posedim sa Markom. Eto. Ja reč, on reč, poslednje predstave. Tako da, eto. Malo smo pročekulali, otišli kući. Hoćemo dalje? Može. Ovo pitanje broj 3 je... Zanima me jedno, ime jednog dečaka. E sad ne znam da li ti imaš dečaka ili devojčicu? Devojčicu. Devojčicu. Koliko ima i godina? Danica 11, Dunja 8. Dunja 8, od Danice 11. Pa ja mislim da su oni možda čak gledali ovo jedan crtač. Ali pre toga je bio jedan poznati strip. A mene zanima, kako se zove dečak iz poznatog stripa čiji je nadimak Napast? Denis. Opa, si sigurna? Sigurna, pa to sam gledala ja. O, ma tačan odgovor, Denis Napast, tako je. Ja sam to htio sad posle da te pitam. Da je Denis Napast, mislim, oni što kažu, večiti petogodišnji dečak. Da. A on bi danas napunio 70 godina. Eto. Male trivice. Da. Dakle, dobro, ja se nadam da će tvoje čerkice da pogledaju crtač, ali da se neće bar ponašati kao Denis Napast. Pa mlađa tu je negde. Mlađa je tu. Dok su tako živahna deca, pa yes. Dobro. I ja sam bio malo nemirno dete, a evo, sad je sve okej. Okay. I evo, dok si dogurao. Dobro, super, to je to. Tri pitanja, tri tačna odgovora. Ovaj set pitanja si pokidala. Imaš još tri vrste pomoći i još tri pitanja do kraja. Može. Restartuješ štopericu, novih 20 sekundi je tu, a pitanje broj 4 za Jelenu glasi. Grenland je deo koje države? Vreme sad. Geos. Sad nisam... Ajde, preskoči pitanje. Da preskočim? Da. Zaustavljamo, preskačemo, ja ću ti reći, tačan odgovor je Danska. Danska. Grenland je samoupravna autonomna teritorija pod suverenitetom Danskog kraljevstva. Eto, to smo isto i saznali. Ali je čudno, zove se Grenland kao Greenland, ono zeleno, zelena zemlja, u stvari da, belo, sneg, belo sneg, da. Led. Dobro, eto. A Island je zelena, zove se ice kao led. Kako su obrnuli to? Hoćemo na pitanje broj 5. Može. Može. Restartujemo štopericu, evo ga novih 20 sekundi. I pitanje broj 5 za Jelenu glasi. Pod kojim imenom je poznata Beethovenova klavirska sonata broj 14? Vreme sad.
Može pretraživač. Da pretražimo. Zaustavljamo štopericu. Hajmo da pretražimo, da vidimo šta nam Google kaže. Hvala veliko. Beethovenova. Tu je pretraživač. Dakle, pod kojim imenom je poznata Beethovenova klavirska sonata broj 14? Enter smo stisnuli. Evo ga, ja sam resetovao, krenuo. Okay, da vidimo. Mesečeva sonata. Ma, ali to je moguće da tako piše? Tako piše. Je to vaš konačan odgovor? Je konačan. Ma tačan odgovor, Mesečeva sonata, tako je, Jelena. Da. Bravo. Lepo, lepo, tačno. Molim, lepo, odlično. To je to? Idemo dalje, može? Može. Stigli smo do poslednjeg pitanja. Pa ja ne znam, teo sam još da se družimo nešto, da pričamo, ali stigli smo do kraja, šta da se radi. Jelena, ti si iskoristila, koliko se ne varam, dve vrste pomoći. Da. Ostala ti je još samo moja pomoć. Da. I poslednje pitanje, ovo je ovo na kraju. E sad, ja se nadam da ti pomoć neće ni trebati, ali tu je za svaki slučaj. Publikume, hoćemo još jedan aplauz pred poslednje pitanje. Tako je! A poslednje pitanje za Jelenu glasi. U kojoj zemlji je doneta velika povelja slobode ili Magna Carta Libertatum? Vreme sad. Ajmo tvoju pomoć. Moju pomoć, može Jelena. Zaustavljamo štopericu, restartovaću vreme, 20 sekundi novih je tu. Dakle, ovako, pročitaću ti još jedno pitanje i pročitaću ti 4 ponuđena odgovora, jedan je tačan. Ok, dakle ovako, u kojoj zemlji, znači zemlja nam treba, je doneta velika povelja slobode? Ili ti drugi naziv, Magna Carta Libertatum. Da li u Francuskoj, u Engleskoj, u Ugarskoj ili u Rimskom carstvu? Vreme neka krene sad. Razmisli, Jelena, nije lako pitanje. Ajmo. Dakle, Engleska, Francuska, Ugarska, Rimsko carstvo. Imaš još 10 sekundi. Ajde, neka bude Francuska. Da bude Francuska. Da li je to tvoj konačan odgovor? Kaži, sad, ne, ja sam zaustavio. Ili Engleska. Ne, evo sam. Ne, znam, ajde, neka bude Francuska. Neka bude Francuska. Pa nije to tačan odgovor, Jelena. Nisam teo da pustim da istekne vreme, jer bi nam isteklo, ali Engleska je. E, pa. Smor, šta da radimo? Evo, engleski ustavni dokument iz 1215. godine, kojim je ograničena moć engleskih kraljeva, konkretno kralja Jovana bez zemlje, ili ti Johna Lacklanda. Popisana 15. juna 1215. godine u Ranimidu, zapadno od Londona. Eto, jao. Nisam smeo puno da pomognem, to nam je ipak poslednje pitanje, Jelena. I žao mi je, stvarno mi je žao. Dobro, bitno je druženje. Pa bitno je druženje, lepo smo se družili, ja sam da si i nešto malo i naučila. Pa da. Pa bilo je fino, bilo je divno. Publikum, ajmo jedan veliki aplauz. Ne idemo na 13.15, ali 3000 dinara za garantovana suma ide Jelena u tvoje ruke. Ali šta ćemo, bit će više sreće drugi put. Molim te samo da prebrojiš, da vidimo da li je tu sve kako treba. Jeste, to je to. U zdravlju da potrošiš novac, hvala. Srećno sa poslom, pozdrav za dečicu i supruga, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Sve najbolje ti želim, prijatno, prijatno. Eto, ljudi moji, jao, morate biti brži, mora brže se razmišlja i da se možda ima čak i više sreće. Jelena je osvojila 3000 dinara, a mi idemo dalje. Stoperica je odsvirala kraj današnjeg druženja. Mi se pakujemo, idemo u Novi Grad, a vi epizode koje ste propustili možete pogledati na YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.